Evo nas ponovo na završetku žičare koji vuče iz doline Duboka, sa tim što ćemo sada testirati crnu stazu Duboka, nastaviti vožnju pored donje stanice žičare i onda kroz jednu dolinu nastaviti prema stazi Krčmar, gde je postavljena nova žičara 610, jedna od najsavremenijih u ovom delu Evrope, sa grejanjem sedišta, zaštitnom haubom i svim ostalim performansama koje daju potpuni komfor skijačima. Da bi bili krajnje efikasni, stavit ćemo odmah štapove. Baciti kratak pogled ovde i onda idemo full gas u crnu. Evo ga. Uživanje, fantastično sređene staze, jedan malo zbiljniji nagib, nešto uža staza nego na crvenoj Dubokoj, ali istovremeno i izuzetno atraktivna. Pogledajte kako to lepo izgleda ovako ujutru, stvarno puno zadovoljstvo. Kako je to prelepo. Vidite pogled prema drugom delu Kopaonika. Mi ćemo se na svim tim stazama malo voziti. Evo ide sad taj strmi deo, zahtevni deo staze Duboka crna. Tu se voze inače i prvenstva Srbije, prvenstva Balkana. To je inače FIS staza registrovana. Nažalost, tih nekih većih takmičenja poslednje dve godine nije ni bilo zbog nedostatka snega. Evo, tu je onaj bajpas gde se spajamo sa stazom Duboka crvena i umesto sada da odemo na poslednju stanicu staze Duboka, mi nastavljamo ovom dolinom ravno prema stazi Krčmar. Ovo je jedan relaksirajući ravan deo između dve staze. Ume tu da bude i gužve. Vidite po podrhtavanju, ali ima nešto rolera, zato traži opreznost, obično se ljudi ovde opuste. I onda sledi iznenađenje. Ovde moramo biti vrlo pažljivi prilikom izlaska, jer od uzgore je staza Krčmar, tu se brzo vozi. I evo je završnica te doline. Kako to izgleda, evo nas. Nema gužve. I evo je nova 610 žičara. Sve to izgleda stvarno krajnje fantastično. Malo ćemo da prištedimo bateriju.